Još jedan korak napred kada je u pitanju sportska infrastruktura u našem gradu. Pre više od dve godine kompanija Mozart pokrenula je projekat 100 terena za jednu igru s ciljem da obnovi košarkaške terene u Srbiji. Jedno od dva igrališta na rekreacionom centru u Novom Pazaru sada ima novu podlogu, a od danas i zvanično nosi ime košarkaške legende Mirsada Jakovića, koji je s gradonačelnikom Nihatom Biševcem i otvorio teren. Jahović nije krio zadovoljstvo zbog činjenice da je otvaranje terena u Novom Pazaru izazvalo veliko interesovanje njegovih sugrađana i što je njegov rodni grad deo Mozartove akcije obnavljanja sportske infrastrukture. Istakao je da mu je čast što će teren gde je i on pre tri decenije napravio prve košarkaške korake nositi njegovo ime. Posle razgovora sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem, najavio je da će uskoro biti obnovljeni drugi košarkaški teren na rekreacionom centru. Ne može da bude ovaj teren ovako lijep, ovaj drugi da bude ruiniran, tako da ja sam uzeo odgovornost da napravim i adaptiram ovaj ovde teren i da imamo dva terena gde će ova naša omladina moći doći da se rekreira. Put do sportskih zvezda je vrlo trnovit. Zahteva velika odricanja i mislim da treba da se stvore uslovi gde će ta omladina da dolazi i da upražnjava posebno njihovo slobodno vreme. Tako da mislim da je ovo šansa za sve nas da ovaj jedan teren koji je ovaj od Mozarta doniran, da nas sve pokrene, kao što je gradonačelnik kako da uradimo više desetine terena u Novom Pazaru. Pošto ja mislim da Novi Pazar ima omladinu i to zaslužuje. Kada je Jahović počinjao da se bavi košarkom, ovaj sport je u Novom Pazaru prolazio kroz težak period. Sada je priča drugačija. Ovdašnji kolektiv je član druge lige Srbije. Ja ću da im pomognem naravno malo logistikom jer oni to zaslužuju. Mislim da Novi Pazar zaslužuje da ima u prvoj ligi ovaj tim. Mislim da imamo potencijala i omladine, ali mislim da je to mukotrpan rad. Pošto trebamo da stvorimo dobru podlogu, dobre juniore, dobre seniore, za to će nam malo trebati vremena. Gradonačelnik Biševac naveo je da teren na rekreacionom centru nosi ime po najuspešnijem sportisti Novog Pazara i Sandžaka, koji je u košarci postigao sve što se moglo postići, a da je kao kruna stiglo i priznanje Evrolige, čija je legenda od ovogodišnjeg Final Fora u Istanbulu. Najbolji ambasador Novog Pazara, jer gde je god bio nikada nije zaboravio Novi Pazar, uvek se vraćao, uvek je pomagao, tako da čuli smo da je rekao da će izgraditi još jedan košarkaški teren, a gradska uprava će kao i do sada nastaviti da ulaže u razvoj sportske infrastrukture i da ćemo izgraditi još košarkaški i drugi sportski teren. Najednjim je cilj da se što više omladine bavi sportom i da svoje slobodno vreme koristi da se baveći se sportom. I da cilj da stvorimo jednu zdravu omladinu i da sport najviše utiče na stvaranje jedne zdrave ličnosti. Posle takmičenja u šutiranju trojki, koje je imalo humanitarni karaktera, pripalo je Hivzu Isoviću. Kompanija Mozart će Novopazarskom udruženju za pomoć osobama sa autizmom donirati 150.000 dinara. Kad vidimo ovoliko ljudi, kad vidimo šta ovo ljudima znači, uvereni smo zaista da radimo pravu stvar. Poslednjih godinu i po dana koliko intenzivno radimo na ovom projektu, došli smo do proseka da smo na svakih 10 dana obnavljali po jedno igralište, košarkaško igralište u Srbiji. Mogu da kažem da to nije bio ni malo lak zadatak, ni organizaciono, ni logistički. Primer Mirsada Jahovića pravi je primer kako se uspe u sportu. Kad vidimo to, to je bila jedna od naših inspiracija da pokrenemo čitav ovu akciju. Verujemo da će na terenu stasavati brojni Jahovićevi naslednici. Za mene i moje drugare znači ovo puno jer ovde se stvaraju pobednici i legende, rađaju se. Tako da srećan sam zbog toga što dobili smo novi teren, nova podloga, novi koševi. Teren Mirsad Jahović je 55. po redu koji je kompanija Mozart obnovila od početka akcije.